Njega Allah samo obožavamo. Njega Allah samo molimo, njega samo uputu tražimo. Kome Allah da uputu, nikoga u zabudu ne može odvesti. A kome zapečate srce njegovi gresi harami, ne može ga niko odvesti i uputiti osim Allah subhanahu wa ta'ala. Hvala Allahu na dan kada smo se rodili, na dan kada ćemo sve što smo stekli ostaviti i biti zakopani. I na dan kada ćemo se pred njim pojaviti, inšallah, lice svijeta. I na dan kada nas bude upitao, robe moj, namazno šta mi donosiš, inšallah, potvrdu da odgovorim. A odgovorit ćemo samo ako namaz klanja. Svjedočim, priznajem da nema drugog gospodara osim Allaha. Niti je rođen, niti je rodio, ništa mu nije ravno. Priznajem, svjedočim da je Muhammed a.s.v. njegov poslanik. Njegov rob, hajdel halqihi, najbolje stvorenje, pečat verovesnicima, hatemen nabijin i poslat nama samo kao milost. Iz ljubavi prema umrtu, prema ljudima, Allah završano poslao poslanika a.s.v. illa rahmatil alamin, samo kao milost je poslan nama. Amma ba'd fi ibadallah, nadalje savjetujem sebi i vama, vašoj i svojoj brzopletosti, slabim trenucima pokoravanja Allahu, sleđenje Allahove reči i sleđenje Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Qala Allah fi kitabil kerim, bismillahir rahmanir rahim, ja ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O vjerujući, Allah se istinski bojite, samo kao muslimani umirajte. Da bi umirali, morate živjeti kao bogodani. Da bi Allah dao tu počest da u trenutku smrti svaki odgovara šehadet i posljednje reči koje izgovorio budu mu šehadet. Živite da bi umrli kao muslimani. Ja juha nas, o ljudi, bili vernici, nevernici. Allah Dželešanu kaže, o ljudi, teku rabbekum alladhi khalaqakum min nafsin wahide. Bojite se vašeg gospodara koji vas je stvorio od jednog čovjeka. وَحَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا, a njega je stvorio i drugu. Jedan par, od tog para, mnogo parova po zemlji rasio. Imajte ga na umu, sa čim imenom jedne druge molite, kaže Allah Dželešanu. Rodbinske veze, međuljudske odnose, neki dajte Allah ti je na dva. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ, o vernici, bojte se Allaha. Kako se bojati Allaha? Pa niko neće staviti prste u struje zašto se boji struje, plaši se. Niko neće stajati pred talasom od 30 metara zato što se plaši za svoj život. To ne znači bojati se, nego strahu poštovanje imati, voliti ga, stiditi ga se. O vernici, stidite se vašeg gospodara. Neka svako od vas, وَلْتَنْدِرُ نَفْسُمْ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ, neka svako od vas pogleda šta je pripremio za pred Allahom za sutra. وَتَقُوا اللَّهُ, kaže Allah Dželešanu, Allah se stidite, Allah se bojite. إِنَ اللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ, Allah će vas obavestiti onome što ste vi radili. Hoću da navedem samo dva primjera. Jedan primjer džehennemlija i predvodnika džehennemlija šejtana i jedan primjer dženetlija da nam Allah Dželešanu podari džennet. Mi imamo našeg neprijatelja koji je otvoren. Allah nam je odredio takvoga. Šejtana, Allah je. I kada je Allah Dželešanu rekao melecima, ja ću stvoriti čovjeka, iz koga robuke li melejke te inni džahilun fil ardi, ja ću postaviti halifu na zemlji, namjesnika. I melici kažu gospodaru, stvorit će čovjeka, on će činiti besad, probleme, ubijat će, prolivat će krv. Pa kako su meleki znali da će čovjek prolivati krv? Da će biti neprijatelj jednom drugome? Da će besad činiti? Zato što je Allah je odredio da nam da slobodu volju. A tu slobodnu volju ograničenu Allah Dželešanu dao onima koji pre nas, džinima koji su živjeli na zemlji. Džinima koji su bili na zemlji, pa je Allah poslao vojsku meleka i protjerao džin. I Allah kaže, ja znam ono što vi ne znate. I to nam je otvoreni neprijatelj. Znate, šejtan dok ide sa nama. Pa ga takvim i smatrajte, kaže Allah Dželešanu, on se ne krije. I on te tera sve dok ne učiniš kufur, neverstvo, dela neverstva, ne samo to. Pa te tera da kažeš da ne postoji Allah. Ili da to izgovaraš u drugom obliku koji je posle smrti sve živo i da nam kaže tako dalje, da nas Allah sačuva toga. I kad nas dovede do savršenog čina, do toga da postanemo kafiri, nevernici, onda će šejtan ovo reći. Pa ja vas nisam silom naterao. I reći još nešto, ja se bojim Allaha.
Reći će, ja tražim zaštitu od vašeg dela što ste vi radili. Ja se bojim gospodara svetova. U suri Ibrahim, Allah Dželešanu vam kaže kako će šeitan držati hudbu dženemlija. Kako je pisao Muhammed a.s. Mimber od vatre. I kada sve bude završeno, kada dženetlije budu za dženet, dženemlije za dženem, doći će šeitan, jer oni koji su ga sledili, a najveće oružje šeitana je strah, koji su ga sledili, čekat će da im se obrati. A on će im se obratiti, ali to će biti završna reč. Njihove tuge, njihove patje, da im srca popucaju. Kaže Allah Dželešanu sur Ibrahim, negdje ajet, 22. ajet, kaže Allah Dželešanu, i ovo je hudba šeitana za dženemlije. I kada sve bude završeno, kaže Allah Dželešanu, i kada sve bude završeno, šeitan će im reći, e pa vama je Allah pravi dokaz dao, pravo obećanje dao, preko poslanika svojih koji je slao. A ja sam svoje obećanje koje sam vam davao, prekršio, baš koje što je dao i obećao Adem alejhi salatu vesselam, evo ti pojedi ovo, bit ćeš besmrtan, bit ćeš melek, u grupi meleka i tako dalje. A ja sam obećanje koje sam čvrsto dao i koje sam samo dopunjavao, izneverio. Pa će šetan reći, ja nemam danas nikakve vlasti, pa ću se odreći, džehennemlije. Nikakve vlasti nisam imao nad vama. Ja vas nisam silom terao. Ja se bojim Allaha gospodara svetova, pa će im reći, niti vi meni možete da pomognete, ja sam osuđen u džehennem. Niti ja mogu vama danas da pomognem. Tu će popočeti srca džehennemlije. Niti ja vama mogu da pomognem. Jer nevernike, oni koji su znali za Allaha, ali nisu ga, nisu se pokoravali, jer kafir ne znači nevernike, već nešto koji, onaj koji pokriva i skriva istinu, čeka bolna patnja. I ovo će biti završena red za džennet. Kaže Muhammed s.a.v. svaku koji ima trunku imana, Allah dželešanu će mu dati džennet. Inšallah da ne trunku, nego da nam srce bude full, baterija puna imana. Kaže Muhammed s.a.v. kada je u pitanju onom koga sledimo, sa kim se družimo, koji nam obećava i tako dalje, da će jedna grupa džanetlija biti u džanetu. Pa će jedanput nedeljno otići i šetati po džanetu i Allah Dželešanu će im se obratiti. Pa kada se budu vratili odaje svoje, vratit će se lepši, bolji, mlađi. Pa će im žene reći, lepši ste nego što ste bili. Pa će oni reći ženama, pa i vi ste postali lepi. Od nura Allah subhanahu wa ta'ala. Pa će razgovarati o džennetu, pa će se sjetiti, kaže Muhammed a.s. nekog svog prijatelja kojeg su volio ima Allah, bez ikakvoga interesa dunjaločkog. Pa će dženneti razgovarati i reći će, pa gdje je taj dan? Dolio je sa nama na džunu, klanio je sa nama, činio je dobro sa nama, sa nama. Ali sam je bio drugačiji. Gdje je? Pa će konstatovati. U džennetu, nema u džennetu. Pa će džanetlije se zauzimati, reći gospodaru naš, taj i taj, nije sa nama, gdje? Pa će im se obratiti u džahnem. Ali gospodar, on je bio sa nama. Ja odzir samo će im reći, pa ja znam ovo što vi ne znate. Sa vama, kad je bio sam, bio drugačiji. Pa će džanetlije imati molbu. Gospodaru naš, moguće li on doći sa nama, da bude u halki sa nama, kao što smo imali nama? Pa će odzir samo iz ljubavi i milosti mu dženetijama, izvaditi iz džehennema, oprati ga u vodi života i uvesti u džennet. Iz ljubavi mu dženetijama. Vidite kako Allah Dželešanu voli dženetije. Ako se volite u ima Allaha, dovijete jednom za drugom. Šta kaže Muhammed a.s.? Onaj koji podigne ruke i kaže gospodaru moj, daj mom bratu, mom prijatelju, mom bratu Safu, melek dođe i kaže amin, gospodaru daj i njemu, daj i njemu. Čije je bolja dova? Naša Allahu ili meleka? Da nam Allah podari to. Mi činimo dovu za njega, za našeg brata, da bude u Safu, ode sa nama, da bude, da dolazi na džumu, a melek čini za nas. Jedan od džehennemlija će biti u džehennemu i dozvat će Allah. Jehannanu i amennanu. Dozivat će Allah, pa će se džehennemlije pobuniti. Reći gospodaru, pa mi ne možemo ni u džehennemu da bude u minje dovoga. Pa će Allah Dželešanu reći Maliku, čuvaru džehennema, a Malik poznaje džehennemlije kao što otac poznaje djecu, kaže Muhammed a.s. Pa će otići da ga traži po rupama džehennema i neće moći da ga nađe, pa će reći Allahu, ne mogu da ga nađem.
Džehennem se topalio. Sve se topi, i gvožđe, i kameni, sve se topi, i ljudi, i svi. Allah Dželešanu će reći, idi u Džehennem, u toj i toj rupi. Iza tog i tog kamena, ispod tog i tog kamena. Bezanog i ruke, i nogi, i glava, zajedno, izvuci ga. Malik će ga pronaći, kaže Muhammed Ali Svetu Salam. Ali neće moći da ga izvuče, Džehennem ga je već uhvatio i sinđiri Džehennem. Pa će reći, gospodaru, ne mogu da ga izvučem. Pa će malo dati posebnu snagu, izvući će ga. Kada bude ga mali doveo pred Allahom, svi će sa nebesa bežati od njega za smrada njegovim. Pa će mu mali staviti jedan pokrivač. Pa će reći, zašto si me dozivao? Reći, gospodaru, iako sam bio u Džehennemu, ja nisam izgubio nadu u tvoju milost. Ja nisam izgubio nadu u tvoju milost, gospodaru. Pa će mala reći, ali si grešio. Gospodu, ja sam griješio, sam znao, imao onaj koji prašta. Allah Dželešanu će reći, zbog toga što si znao da ima gospodar koji prašta, sada uđi u džennet. I udat će u džennet. Ova nada i ovaj tračak imana u srcu svakom. Vidiš ga da greši, idi i posavjetuj ga. Nemoj odmah da ga osudiš, on je kafir, on je murted, on je onakav, on je ovakav, može biti bolji od tebe. Samo ako mu na najbolji način objašnjavaš veru kao što Muhammed ibn Sallam kaže Allah njemu, da si grub prema njima, osoran, oni bi se razdržali, oni, ti si blag, pa oni dolaze tu oko tebe i ovaj, spoznaju ih saznaju. Jedan od Džehennemlija će činiti tomu gospodaru moj, ne mogu da gledam u Džehennem, samo me okreni od Džehennema. Da mi leđa budu prema Džehennemu. I slušajte mogu na telefonu. Povežite se sa Allahom. Svaka veza na dunjalu se prekine. Veza sa Allahom za uđe. Gospodaru, okreni me prema džennetu samo da gledam i da ne gledam vatru jer žestina džehennema mi guši. Pa će Allah Dželešanu reći, robe moj, samo to gospodaru. Pa će Allah Dželešanu okreni se reći, okrenut ću se. Opisuje Muhammed Ali Sato Sam. Pa će čovjek pomisliti, ono što mi je Allah dao, nije nikom dao. Ne guši me žestina džehennema. I Allah Dželešanu će mu otkriti ispred njega jedno drvo, pred njima hlad. Pa će reći, gospodaru moj, daj mi samo ispod tog hlada da uđem. Takav je insan. Uvijek treba da traži, da zna da ima onaj koji daje. Gospodaru, samo ispod tog hlada neću više ništa tražiti. Allah će mu reći, pa zar nisi malo rekao samo da te okrene od džehennema? Jesam, gospodaru, želim ispod tog drveta da uđem. Allah Dželešanu će reći, hajde robe moj, uđi ispod tog drveta. Pa će ući ispod tog drveta. Odmarat će, uživat će. Nema više za njega patnje. Allah Dželešanu će mu otkriti, pored tog drveta dalje, još jedno drvo. Još bolje, još lepše, još bolji hlad. Pa će čovjek da se okreće, prevrće. Nema kome da se obrati, zna da ima Allah. Gospodaru moj, omogući mi ispod onog hlada tamo da uđem. Ti si onaj koji primaš i daješ, podaj mi tu milost da uđem ispod tog drveta. Allah Dželešanu će mu reći, prenosio Asa ovaj hadis i smeje se i pita sahabe, pitajte me zašto se smeje. Kažu, zašto se smeje? Zato što se poslanik smeje sa ovim robom. A pitajte me zašto se poslanik smeje? Pa su pitali, a zašto se poslanik smeje? Zato što se Allah Dželešanu smeješio sa ovim robom. Pa će Allah reći, robe moj, pa zar nisi rekao tu, samo nećeš tamo? Gospodo, kad sam video to, odmah sam poželao tamo da odem. Obećaj mi da više ništa nećeš tražiti. Obećavam gospodaru, raditu ja Allah, ja sam zadovoljan sa tim da budem tamo. Allah Dželešanu će reći, hajde, idi, evo ti to, i taj klan. Pa će otići tamo. Misliće da mu Allah ništa veće nije dao, da ono što on ima, nema niko. Pa će uživati, odmarati. Allah Dželešanu će mokriti još jednu drugu. Da zvratimo džennet. I zna rob da nema onaj koji ispunjava osim Allaha, nema kome da se obrati. Gospodaru moj, ja sam ti obećao, ali ono što moje oči vide, ono što moja duša želi, želim da uđem pod taj hlad još veći, još bolji. O, robe moj, rekao si ništa više, Allah moj, ti daješ. Samo tamo da uđem, Allah Dželešanu će reći, hajde robe moj, uđi. Ništa više, ništa više. Ući će. Allah će mu otkriti vrata dženeta. Cigla od srebra, od zlata. Reke od meda, mleka, pića koje ne pravi budalu od čovjeka, koje ne opije. Gospodaru moj, podari mi da uđem tu. Tu da budem, kod vrata dženeta, gospodaru.
Ali robe moj si rekao da više ništa nećeš tražiti. Jesam, gospodaru, ti daješ. Tako ti tvoje milosti, dozvoli mi samo do vrata dženeta da uđem. Zadovoljan sam. Biću zadovoljan. Allah Dželešanu će reći, robe moj, više ništa ne može. Samo još ovo više ti ispunjava. Reći mi, zadovoljan sam, gospodaru. Hajde, pođem pod vrata dženeta. Joj, mislim će ući pod vrata dženeta. Pa će se nasloniti na vrata dženeta. Ali iza zidina će čuti reći. Salamu, salama, mir, mir, rahmet. Čuće kako reke teku. Kako se ljudi pozdravljaju salamu. Hoće duša još. Nema kome da se obrati, nema ko više da da. Kaže, gospodaru, znam da sam dosadan. Dozvoli mi samo da uđem. Ne treba dalje, samo da pređem pravo u dženetu. Da budem deo dženeta. Reći Allah, robe moj, pa samo se da tu traži. Jesam, gospodaru, a ti si onaj koji daješ. Dozvoli mi da tu uđem. Allah za rušanu će reći, o robe moj, idi uđi u dženet. Ući ovo pokaže, dženet, izaći iz dženeta. Gospodaru moj, dženet se napunio. Nema mjesta za mene. Svako ima svoju palatu. Svako ima svoju zgradu. Svako je sa svojom porodicom. Svako ima svoje vrtove. Nema mjesta za mene. Allah za rušanu će mi reći, o robe moj, idi uđi u dženet. Pa će ponovo ući u dženet, ponovo izaći iz dženeta. Ali gospodaru, gdje da ide? Na koju stranu? Pun je džennet. Pun je. Allah te sam, o robe moj, ono što ja kažem, to će se ostvariti. Jesi zadovoljan da u džennetu imaš kao najveći bogataš na zemlji? Zadovoljan sam, gospodaru, pa će Allah reći. Imaš još jedan put toliko, još jedan put toliko, još jedan put toliko, još jedan put toliko. Kad dođe do petog puta, povići će, zadovoljan sam, gospodaru, ne treba mi ništa više. Allah Dželešanu će mu reći, robe moj, imaš 10 puta više. Imaš 10 puta više. Jer znaš da ima onaj koji prašta, onaj koji daje. Uđe u džennet sa mirom, sa selamom. Pa će mu Allah reći, robe moj, jesi zadovoljan, ne treba mi ništa više. Allah će ga podsjetiti, robe moj, da ti možda ne treba još ovo. I ovo, Allahu, treba mi još ovo. Jeste zaboravili, još ovo mi treba. Pa će mu Allah reći, ti treba još ovo, još ovo mi treba. Šta ti još treba? Treba mi da nisi imao djecu. Treba mi, Allah, samo ćeš od godine, od 10 godina, bez pelena, ko šta hoćeš? Ovo, gospodaru, hoću da orem, bio sam zemljoradnik. Allah će samo, evo ti ori, tu posliješ, tu odmah izraste. Zadovoljan sam, hoćeš još nešto, zadovoljan sam, Allah Dželešanu će mu dati karticu šehadeta. Evo ti, šta god budeš tražio, samo pritisni. 70.000 onih koji služe u džennetu, čim dženetlija progovori, ispred njega će biti. Braći moje, nemojte prodavati ovo kratko uživanje dunjavog za džennet. Jer sve što je lepo, što ispunjava naše duše, što nam se čini da je lepo, je kratkog veka. Ostaje samo Allah subhanahu wa ta'ala. Nemojte prodavati dunjavu za večni ahiret. Molim Allah azzawajal da izađemo iz ove Allahove kuće bliže Allahu subhanahu wa ta'ala. Da stavimo tačku na naše živote. Da sve što imamo, da nas to ne odvede u džehennem. Jer Allah će se pokušavati i mecima, i decom, i životima svojim. Ali kaže, obeširi sabirin, obrade strpljivi. Oni koji znaju zašto žive, koji imaju svoj cilj. Molim Allah azzawajal da nam podari ciljeve hajra na dunjavu i na ahiretu. Amin.